U Pazovačkom ataru, pored Gajićeve bare, nešto pre 15 časova, došlo je do požara, za sada iz nepoznatih razloga i, kako saznajemo, izgorelo je više od pola jutra žita. Jače od pola jutra, 1,25 metara u zrnu žita, a sad puta 17, pošto je žito sad trenutno ni ne znam koja je cena, ali mislim da je 17, pa sad vi izračunajte da li je to neko, ne znam šta se u stvari desilo, da li je neko namerno upalio ili samo nije moglo da se upali. Usevi nisu bili osigurani? Ne, nažalost. Nažalost nisu osigurani. I sad, eto, ne znam šta će biti, štetu, ko će platiti, niko izgleda. Jedino ako se sazna, ako je neko namerno bacio taj pikavac, što kažemo, a sad vidjet ćemo im, policija je bila, inspektori treba da dođu, pa će se valjda nešto utvrditi, nešto pobližnje. Kako ste saznali za požar, ko vam je dojavio? Pa sin, s njive druge, sin na drugoj njivi kosi i ja sam nešto radila i Snaja dotrčala, uplakana. Šta je, šta se desilo? Ja odmah sam pomislila na decu, ali tu su deca u kući. Brzo trčite na Gajićevu baru, gori žito. Slučaj je dakle prijavljen i policiji. Ostaje nada vlasnika da će da se otkrije krivac. Ukoliko ne, bit će našteti oko 500 evra koliko smo uspeli da saznamo. Ovom prilikom apelujemo na sve ukoliko se nalazite u prirodi da vodite računa gde bacate pikavce od cigareta, a na poljoprivrednike apelujemo da ne pale ostatke posle žetve.